I pozdrav ljudi, danas igramo Rampage sa Hakom. Mi bi želeli da stignemo do 55. flora i tako da pređemo sve. A dođi do mene. Evo čekaj. Čekaj malo. Čekaj, ne ulazi u finiš. Što? Damo još. A zašto? Hoćeš i ti haka, a? Neću ja sad hakovati. Čekaj. E sad ulazim. Tamo. I da ste bre ljudi. Miću, ja ću da snimim jedno 5 minuta, pa šta sad koji flor budem, pa ću tako više epizode da snimim. Je li dobar nastavak ljudi? Napišite u komentarima, ima moć. Odaju krove. Inače, samo da znate, nije... A je li uključio si taj hak za te krave i to? Ja sada, da ne igramo, uključio bi od samuraja, da prizivam strelce. A bog te gde je ovdje više taj finiš. Udavno nisam igrao u igricu, već sam pomalo. Evo me. Zaboravio. Evo ga. Ja ih kilam. I padaju dole na kolena. Inače, ajde tako do 5 minuta da stignemo i onda ja pauziram video i tako stignemo negde do 40, jedno do 50. I onda tu odpauziram video. I to, sada ne idemo sa non stop, tako sam prelazim ovo pa. Može? A samo ako ne crknemo dok je pauzirano. Imam ja ove, kako zove, bombe. Imam i party bombu. Imam ih jedno 200. Hakovo sam. Da. Kom kriv. Misliš, ja sam ti pokazao kako da ti hakuješ, a ti si meni pokazao kako te krave i to da bacam. Ali ti si meni pokazao i meni nije radilo, morao sam sam da nađem. Za čega? Sad si mi ja zboravio. Za health bombe. Ja, da. Pa to preko ovog... Strategina. Da, ali to sam morao da vidim. Našao sam prvo sam kodove, pa... Sad ono da nam se troše HP. Provali foru, ja pritisnem specijalnu moć i ne izađu vatreni samuraji, već plavi. Noćni. Imam još 20 gamesa. A daj pošalji 5. Šta? Kako da ti pošaljem 5 gamesa? Lepo. Pokazat ću ti posle. Ali se sećaš kad smo jedno 200 hakova skidali pa probali preko chattinga. Samo da hakujemo gamesa pa nijedan nije radio, vrate. Koliko ja imam ovo miliona? 1.631.773. Ja imam 12 miliona. Šta ti skupljaš? A imam sve ratnike, šta mogu da kupim za pare, imam sve ratnike. Da, brate. Čuo sam da će izaći neki novi ratnik. Da, bože, pa neka košta 1.000 dinara. Jeste, taj će ali morat će da se hakuje. A sigurno, onda će ovog zmaja izbaciti, a pogodi ko... Ne! A Vlado, ja ti imaš zmaja? Ja imam, ti? Imam. Znači, snimit ćemo i epizode kako hakovati, ako bi neko želeo da hakuje.
I evo, otkrit ću vam jednu tajnu. Znači, trebate da imate samo 4 engine i ništa više. I moći ćete da hakujete. Dobre, pomislio sam da mi je pobelelo, znaš. Pošto se to nekad desi. Ljudi, mi ćemo sad stopirati video. Da, stvarno, pa onda kad stignemo tamo negde do 50. ili 45. mi ćemo odpauzirati. Ljudi, mom drugu se izašao iz igre i zato više nećemo ići dalje. Ajde da me ubiju. Tako. Da uzmemo onaj čest i to je to. Što? Kako ti izašao? Zapucam i da mi se izašlo. Znam, to si meni ne znam. To kad kako je, hoće neka tako mi babuje. Dobro, ajde da ulokujemo, da vidimo. Daj, samo nešto da vam pokažem. Wow. Kazati mojim. Šta? Šta da ne kažem? Da ne mojim to pokazivat valku. Ne, nego ovdje mi pokažem. Možda neko zna, možda i ne. Da? Mama, stavit ću I 2000 nešto ključeva. Ćao.